U prvom krugu besplatne školice plivanja u Šidu upisano je 90 devojčica i dečaka uzrasta od 7 do 14 godina. Školica se i ove godine odvija pod pokroviteljstvom opštine Šid i opštinskog sportskog saveza na gradskom bazenu Posejdonin. Boravak na bazenima deci pre svega donosi radost, ali i korist, jer će im savladana veština plivanja uvek dobro doći. Za daskama plivamo. I jel se malo i družite sa drugarima? I bez daske. A jel su učitelji dobri i šta su vas već naučili? Da plivamo. Naučili smo mnogo novih stvari, puno zabavljamo se i naučio sam malo da plivam, pošto ne znam baš najbolje. Puno stvari sam naučio i da primorim i dalje učim da plivam. Da li ti se ovdje sviđa? Da. Početnu tehniku plivanja mališani raspoređeni u dve grupe savladaće uz pomoć dvojice instruktora. Sve je to nekako, kako kažem, individualno. Svako dete za sebe na neki način savladava, neko brže, neko sporije. Uglavnom mi se baziramo na to da im stvaramo uslove kao i na kopnu, da imaju neke realne uslove, da nije kao moraš nešto, nego sve nekako kroz igru, da oni to stiču, da se opuštaju, kad oni osete što više vodu i jednostavno praksa, oni proplivavaju. Iako su mališanima igre u vodi omiljene, časovi plivanja protiču uz pažnju, oprez i dogovor. Očekuje se da će većina njih već nakon 20 časova, koliko traje školica, naučiti osnove plivanja. Mislim da će jedno 70% proplivati djece, jer već sad vidim da je pa možda skoro i pola, da već ono mogu bez daske, savladavaju strah, neki već i plivaju. Nismo još pokušali u velikom bazenu, ali ove nedelje ćemo vjerojatno i krenuti u velikom bazenu. Mislim da će veliki broj djece da propliva. Inače, bazeni u Šidu spadaju u najuređenije i najbezbednija kupališta u ovoj opštini, te su zbog toga omiljeno mesto stanovnika za osveženje tokom vrelih letnjih dana. Zbog velikog interesovanja najavljen je i drugi krug upisa dece u besplatnu školicu plivanja.